svima i dobrodošli u moj novi video koji se tiče druge čakre. Danas ću vam reći ono što nisam uspela da stignem pošto je video bio jako dugačak. Šta još odlikuje da ta čakra ne radi dobro? Odlikuje to da postoji preterano sažaljenje. Preterano sažaljenje prema drugima, prema ljudima. Mislim, ono, kad neko plače, sad vi ste tu pored i taj neko plače i vi dođete i plačete sa njim. Znači, preterana saosećajnost. Preterana saosećajnost nije dobra nikako, zato što kada neko plače, a vi dođete i vi plačete sa njim, vi u suštini njega sažaljevate. Znači, to je neko preterano sažaljenje. Bilo bi mnogo bolje da vi tu osobu nekako pogledate kao nekog ko je u stanju da reši taj problem, a ne kao nekog koga treba žaliti i plakati zajedno s njim. Takođe, znak da ova druga čakra ne radi je radoholičarstvo. Radoholičarstvo u smislu da preterano radite, da ne možete da se odmorite, da se ne opuštate dovoljno, da stalno morate nešto da radite, znate već šta su radoholičari. I takođe, pored radoholičarstva, ova nedostatak kreativnosti. Znači, uopšteno jedna blokada što se tiče kreativnosti i sve vezano za kreativnost. Da li je to kreativnost ako se bavite umetnošću u umetnosti, da li je to kreativnost kod kuće, da smislite nešto novo, da uradite nešto novo, da jednostavno osmišljavate život lepšim, da ga gledate malo drugim očima, da unosite neke kreativne stvari i tako dalje i tako dalje. E sad, kako mi pored psihoterapije možemo da izbalansiramo tu drugu čakru? Kuvajte, ali nemojte kuvati zato što morate da kuvate. Kuvajte zato što uživate u kuvanju. Kuvajte sa strašću, sa željom, sa apetitom, sa željom da pojedete to što ste skuvali, da uživate u toj hrani itd. Onda, kao što sam rekla, trbušni ples, plešite, igrajte, bilo kakva vrsta plesa. Onda, takođe, unesite malo narandžaste, jedite više narandžasto, pomoranđe, šargarepe, svoje narandžasto, povrće, voće. Priuštite sebi kupku, odnosno ako možete idite u saunu, idite u džakuzi, u spa centar. Ako ne možete to da priuštite, onda idite, napravite sebi kod kuće kupku sa svećama i mirisima. Mirisi koji aktiviraju ovu čakru su jasmin, ruža i sve note citrusa. Znači, evo, mene danas kao citrus
i sa narandžastim. Znači, u principu, počnite da ugađate sebi. Ako se ne šminkate, počnite malo da se šminkate. Počnite malo da izražavate na neki način seksualnost, ali ne prosto, nego jednostavno koliko vi želite. Promenite frizuru, promenite boju kose, oblačite se drugačije. U principu unesite malo i radosti i hedonizma u život i ako vam nije motivacija da aktivacija druge čakre, onda neka vam bude motivacija, ako vam nije motivacija taj neki kako seksualni život, uživanje, jer to jeste ta druga čakra, mada povezana je sa svim ostalim uživanjima, onda neka vam bude motivacija novac, jer tada aktivacijom te druge čakre nama počinje da pristiže novac, samim tim što postajemo mnogo kreativniji, postajemo mnogo srećniji, veseliji, mobilniji, padaju nam razne ideje na pamet i tako dalje i samim tim dolazi i do priliva novca. Eto, to bi bilo neko rešenje za drugu čakru, da sad ne dužim, pa onda vidimo se u sledećem videu. Ćao!